Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2014. godine i mogu slobodno reći da taj događaj je izuzetno bitan da se priča o njemu. Zašto? Vidjet ćemo kroz priču, ali odabrao sam ga ne po želji nekih pratioca, nego sam ga posebno odabrao zato što sam naišao na taj događaj koji je izazvao veliku uznemirenost u celoj Hrvatskoj, a boga mi u čitavom regionu se govorilo o njemu. A zapravo o čemu se radi? U jednom kafeu u Osijeku te 2014. godine ratni veteran Musa je ubio svoju suprugu, Slađanu Petričević, na njenom radnom mestu i kada je ubio još jednog gosta kafea gde je radila njegova supruga. A ko je zapravo bila njegova supruga i o čemu se tačno radilo? Njegova supruga je rođena kao Slađana Klasiček 1975. godine u porodici Klasiček u Osijeku. To je porodica koja je imala više dece, bili su jako siromašni, počeo je i taj rat 90-ih. Slađana kao najstarije dete, ona nije ni završila srednju školu, počela je jako mlada da radi. I prvi posao koji je počela da radi bio je konobarisanje. To je jako lep posao, ali zavisi gde se radi i pod kojim uslovima, naravno. I Slađana je jako mlada počela da radi u kafiću koji ima onako baš umirujući naziv, zove se Tiho u Osijeku, čija je vlasnica u tom trenutku, a i sve dok se kafić vodio pod tim imenom, bila jedna gospođa koju ćemo ovom prilikom zvati Maca. Maca je u sklopu svog kafića Tiho imala i perionicu. I po priči njenih radnika, Maca je bila gazdarica za primjer. Ona nema šanse da ne izda neki fiskalni račun ako se bilo šta radi, da li u perionici, da li u kafiću. Jer interesantno je da je i perionica, a i kafić su koristili jednu fiskalnu kasu. Maca je toliko volela taj PDV sistem Republike Hrvatske i želela je da napuni državnu kasu i bila je zaista savesna i pedantna po tom pitanju. Ona je uvek govorila da privatnik mora savesno da obavlja svoj posao. I po priči isto njenih radnika, oni su svi bili prijavljeni i primali su ekstra dobre plate, a takođe im je omogućavala i neke posebne beneficije. A znala je da ih dobro i časti kovertom kada treba da idu na neki odmor ili nešto. Ona kaže ovako: sine, ti si se dobro pokazao perionici, evo ti koverta, da se ti dobro sada pokažeš tamo sa nekom devojkom na moru. I vodi računa da kad budeš u nekoj kafani tamo u Primorju ili u nekom hotelu kada spavaš, da uvek dobiješ fiskalni račun. Jer bolje je sebi izvaditi oko nego ne izdati fiskalni račun. Eto, takva je bila Maca. Savesna, bar po priči njenih radnika. I takođe, Maca je uvek govorila svojim konobaricama: deco moja, vodite računa o svom obrazu i o svojoj časti, jer ja ničijim telom i ničijom zadnjicom neću da zarađujem svoj kruh nasušni. Znači, meni uopšte nije potrebno da vi flertujete tamo sa nekim ljudima, pogotovo ne sa nekim sumnjivim likovima i da ih dovodite ovde, da oni ovde troše pare. Neka te bitange idu na neka druga mesta i neka tamo troše pare, meni su ovde bitni, pošteni i časni ljudi. Jer kao i što i same znate, ovde kod mene dolaze ljudi iz uglednih firmi iz Osijeka, tu dolaze i gradski oci, dolaze iz vojske ljudi, dolaze ugledni policajci, dolaze ugledni ratni veterani koji peru svoje automobile i koji dok čekaju da im vi operete i sredite automobil, dođu ovde u kafe Tiho i onako u tišini da popiju pićence. I znači, poštenje u svakom pogledu.
I što se tiče fiskalne kase, a i što se tiče vašeg obraza. Ona koja bude flertovala sa nekim gostom dobit će otkaz. I stalno je govorila, u mom mlinu ima žita za sve. I za pacove, i za mačore, i za mlinare, a naravno mora da ima najviše za mene. I Macu su svi cenili zbog toga. Sada Maca je imala i neke svoje prijatelje kojima je nadimak bio Švicarac. Da li su oni bili gastarbajteri i radili tamo u nekom periodu u Švajcarskoj ili ne, ja to sada sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali možda zbog pedantnosti koja se odigravala u samom kafeu Tiho, možda su tog njenog emotivnog partnera zvali Švicarac. Sada, šta se dešava? Maca je isto govorila i svojim emotivnim partnerima u tom trenutku Švicarcu. Nemoj slučajno, molim te kao Boga, nemoj slučajno da pokušaš neki flert sa nekom od mojih radnica, jer one pre svega bi to meni odmah prijavile, ali i da znaš da ako uđeš u kombinaciju sa nekom od njih, ne daj Bože, faktički to nije više naša radnja, nego one na neki način postaju šatro gazdarice. Jer to se zna, čim gazda počne da bude u vezi sa konobaricom, konobarica je glavna. Maca je vodila računa da njen tadašnji emotivni partner ne uđe u neku kombinaciju sa nekom od njenih radnica. Ona je sve to držala pod kontrolom, cakum pakum je funkcionisalo i tu nema šta da se prigovori. Sada, da se vratimo u onaj period kada se završio rat na tim prostorima, to je 95. godina. Mnogi ratni veterani dolaze u ta svoja mesta, kao što je recimo i Osijek, i sada oni su glavne baje. Odlaze po kafejima, piju tamo piće, i kad imaju love i kad nemaju. To je Maca tolerisala i govorila je, evo stigao nam je i Musa, naš veliki Delija. Musa se pokazao kao veliki borac, 2 puta i ranjavan. Od 90. godine čak nije ni bio počeo rat, Musa je važio za ratnog veterana. Da li je to neka bila paravojna jedinica, nekih donacija tipa iz inostranstva, Australija ili ko zna koja zemlja, svejedno, Musa je važio za prvoborca u Osijeku. I čak svi ti pripadnici teritorijalne odbrane iz Osijeka, a kasnije kako su se već zvali, kako je nailazio koji period, da li Zenge, da li već ovako ili onako, cenili su i poštovali Musu, zato što je on bio maltene nosilac te spomenice, prvoborac. Od 90. godine oni njega vode u evidencijama da je Musa bio pripadnik tih jedinica koje su se borile za nezavisnu Hrvatsku. I svi su ga poštovali. A ko je zapravo uopšte bio Musa? Njegovo pravo ime je Ivica Petričević i rođen je 1951. godine u Osijeku. I kažemo, 90. godine je u Zboru Narodne garde. 95. godine, kada je stao rat, on je došao da popije piće kao i svi drugi ratni veterani u mnogim kafejima u Osijeku i naišao je i u kafe Tiho. I čim je ušao u kafe Tiho, on je zapazio i slatku slađenu, koja je bila u šanku, koja je služila ratne veterane i koja im se sigurno i divila. A Musa je tada u tom periodu imao 44 godine, bio je znači u najboljoj top formi, bez obzira što je bio ranjavan, onako šarena uniforma, prsluk pun okvira, bombe zakačene, mislim kad je ušao ko action man, mislim superheroj. I naravno, devojka koja radi u šanku rekla je, evo stigao je i moj princ na belom konju. I Musa i Slađana počinju zabavljanje od te 1995. godine. Uopšte Slađani nije predstavljalo problem što je Musa stariji samo 24 godine. To je za jednog heroja apsolutno nebitno, jer na kraju krajeva
mnogi heroji iz okruženja i ratni komandanti upravo su imali toliko mlađe žene, pa i više. Oni su bili kao golubići, svi su u Osijeku pričali: Bože, kako su lep par. Musa kad bi šetao korzom kroz Osijek, govorili su: vidi ga kao da ide general. I on se tako i ponašao, kao da je oslobodio Osijek i ceo taj kraj oko Osijeka. Ne samo da se on tako ponašao, tako su se ponašali prema njemu, bogami, i mnogi drugi. Ne samo obični građani, nego pripadnici i vojske, a i policije. Svi su zazirali od Muse. I Musa, prvo, nije imao neku školu, nije bio školovan. Drugo, 2 puta je ranjavan, a ušao je u neke godine, s obzirom na beneficirani radni staž, vojna lica i pripadnici policije već sa 50 godina u tom periodu normalno odlaze u penziju. Pošto je Musa imao 45 godina, on je dobio neku penziju, koja doduše nije nešto velika penzija, ali kakva je takva je, i nije se ničim bavio. Zapravo nigde ne postoje podaci da li je on uopšte išta i radio u životu, čak i pre rata. Najverovatnije je maštao o tome da dođe njegovih 5 minuta, koje je i dočekao, i eto tako, mislim, vratio se kao heroj i živeo je svoje herojske dane. Ima mladu suprugu, sve to funkcioniše. Jedino što mi se sada ne uklapa u tu priču nekog ratnog komandanta i veterana koga svi poštuju, što Musa ima malo neku provincijsku foru razmišljanja u tom trenutku. Umesto da je on rekao, onako ušao sav važan i da je rekao: Maco, dušo moja, imaš prelepu perionicu, još lepši kafić. Evo, ja celog ovog perioda dok sam bio tamo na ratištu i dok sam krvario za lepu našu, razmišljao sam kako bi bilo lepo kad se vratim sa fronta da imam kafić i perionicu. Koliko je Maca volela svoju zemlju i koliko je poštovala ratne veterane, ja mislim da bi mu poklonila, ne iz straha, nego iz poštovanja, i kafić i perionicu. I možda bi ga zamolila onako: Muso, molim te, ajde da ti budem šankerica i da ti vodim knjige. A mislim da bi i korektno sa Musine strane bilo da je rekao: ok, Maco, vodit ćeš mi knjige, neću da te ostavim bez hleba, pa nisam ja, bre, okupator. Ja sam neko ko se borio za ovu zemlju, mislim, država mi je dala tu siću od penzije, ali ovo je lepo sa tvoje strane što ti meni sada daješ kafić i perionicu. Jer da sam ja bio na njegovom mestu, ko zna kako bi postupio. Eto, ona imala lepu konobaricu, on je počeo često da izlazi u njen kafić i čudi me da je nije zamolio da postanu poslovni partneri. Ne bi sigurno Musa njoj to oteo, daleko od toga, ali neka poslovna saradnja baš bi godila. Jer, ne znam sada, previše, znaš ono, stao je rat, ne radim ništa, imam tu malu penziju, imam lepu mladu ženicu koja radi kao konobarica, mi se zabavljamo, ja od njenog bakšiša sada sipam gorivo, vozimo se, gepek mi je pun naoružanja, pa sada ajde kad mi nekada nešto zafali, ja i prodam neki kalašnjikov tamo nekome, ako nekome zatreba, ono mislim da puca po svadbama, ali sve je to kratkog daha, morao je on da ima neki sigurni posao. Na kraju krajeva, kada je odlučio sa Slađanom da zasnuju bračnu zajednicu i kada su se venčali, obavezno naravno i u crkvi, zato što pre svega Ivica je bio izuzetno pobožan i bio je dobar katolik i ne bi on prihvatio brak ni pod kojim uslovom i da se ne venča u crkvi. To nema ni govora. I sada Musa preko nekih svojih prijatelja dobio je na korišćenje neki stan. O kom je stanu reč i kakav je to stan bio, ja nemam pojma. Znači, on nije dobio stan na svoje ime, nego samo stan na korišćenje. Zapravo, stanarsko pravo. I on kao ratni veteran koristi taj stan. Znam ja puno stanova takvih ovde i u Beogradu koje koriste mnogi vojni invalidi i to je okej priča, mislim.
98. godine njih dvoje dobijaju prvu ćerkicu. Bili su presrećni. Slađana je blistala od sreće, posebno je bila onako srećna zato što je devojčica bila isti tata. Govorila je kako je ona sada najsrećnija žena na svetu. Svi su primetili, znači i u perionici i u kafeu gde je radila, da ona sada radi sa mnogo većim elanom, da jednostavno je ispunjena nekom srećom i to se kod žene ne može sakriti. Kada je ona zadovoljna u braku, to se ne da sakriti, to se vidi na svakom koraku. I po njenom ponašanju, i po načinu oblačenja, i po govoru, i po osmehu, po svemu. Slađana je blistala od sreće i bila je ponosna što je uzela muževljevo prezime i što je postala gospođa Petričević. Naravno, i Ivica Musa je bio ponosan na svoju suprugu. Svi koji su ga znali u gradu govorili su: Ivice, sve nešto radiš pod ručnom, eto, bez radnog staža si otišao u penziju, svaka ti čast, penziju si zaslužio na bojištu, ali ženu da si je tražio, mislim, preko Aladinove čarobne lampe, lepšu i bolju ne bi našao. 24 godina mlađu ženu ti si oženio, pa mislim to nema ni u Hollywoodu. Ona te poštuje, voli, prelep ste par, rodila ti je prelepo detence, ono je isto ti, šta hoćeš više? Pa kaže Ivica Musa, hoću da mi rodi Slađana Musu, hoću da imam naslednika. I 2000. godine Slađana je ponovo rodila bebu, ali nije bio Musa, nego je opet bila devojčica. I to što nije bio dečak, Musa je to brzo zaboravio, častio je on sve redom, ma bio je presrećan zato što je dobio još jednu ćerkicu, funkcionisali su odlično, deca su krenula i u predškolsku ustanovu, a kasnije i u školu i sve je to funkcionisalo onako kako treba. Sve do jednog trenutka dok se nije Musina majka razbolela. Ona je žena imala neki jači oblik šloga, imala je još nekih drugih problema zdravstvenih i Musa i Slađana su odlučili da napuste stan koji je Musa dobio na korišćenje i otišli su kod njegove majke kako bi se brinuli o njoj. Slađana je i dalje nastavila da radi u kafeu, on je dolazio ponekad u kafe tiho da popije piće. Tih godina zida se i veliki shopping centar u blizini kafića. Tu postaje maltene jedna onako ekskluzivna zona, maltene jedna promenada gde se šeta veliki broj ljudi koji dolaze tu da kupuju sa porodicama sve ono šta im treba za celu nedelju. To je veliki shopping centar i oni ga zovu Avenija Mall. I imao je i ogroman parking prostor koji je maltene dolazio do samog kafića. To se prostiralo na nekih par stotina metara. Od kafića do shopping centra imalo je nekih oko 200 do 300 metara. Tako da je parking dolazio do same perionice i do samog kafea. I velika frekvencija ljudi, veliki broj automobila koji se tu parkira. Mnogi kažu, eto, ajde, kada smo sada ovde već došli, evo tu nam je i perionica automobila, ajde da operemo auto. I naravno, bilo je posla i za kafe, i za perionicu i maca je radila kao švajcarski sat. I ne samo da je radila kao švajcarski sat, rekao sam, ona je našla i svog emotivnog partnera, koga su svi u Osijeku zvali Švicarac. Da li je to baš bilo tako? Ja verujem, jer zašto bi macini radnici pričali nešto što nije tako? To je pokazivanju njenih radnika. A s obzirom da oni macu obožavaju, ne verujem da bi sada oni nešto izmišljali te ovo, te ono. Mada taj emotivni partner, možda je on samo bio udvarač, možda je bio neki smarač, možda je tu dolazio da popije koje piće, mislim ono, došao iz Švicarske, pa ajde da ubijem vreme, pa ću u tom periodu da se malo nabacujem i gazdarici.
Najverovatnije tako razmišljaju gastarbajteri, pogotovo kad dođu iz Švajcarske. Valjda to je tako, 100 Švajcaraca na 100 i fascinirao je sve. Sada, da li je to Švajcarac radio, ja nisam baš siguran, ali pretpostavljam da jeste. Garantovano je čašćavao i ove momke kada mu peru automobil i ko zna koje sve on automobile menjao, vozio. Ma mislim, znate kakvi su gastarbajteri, puni ko brodovi. I svaka im čast, mislim, pošteno ljudi zarađuju i treba da se tako ponašaju. Nisu oni bahati, oni su gospoda i ponašaju se baš onako kako se ponašaju ljudi u Švajcarskoj i to je to. Sada, da ne bi to bilo drugačije shvaćeno od strane mojih cenjenih prijatelja i pratioca, ja zaista ne pokušavam ovo da pričam sa nekom dozom ironije, već pričam sve sa dozom velikog poštovanja. I sve ovo što sam i rekao za Macu je sa dozom jednog poštovanja. Mislim da je ona zaslužila ovako jednu priču i spominjanje u ovoj emisiji. I sada u braku Petričevića već nastaju neki problemi. Prolazi dosta vremena. 18 godina su oni zajedno, u emotivnoj vezi. U braku malo manje, ali 18 godina su oni zajedno. Vole se. Sve to stoji. Međutim, sada Musa već ima 63 godine. Najverovatnije da i posledice onih ranjavanja iz rata rade svoje, bole ga te rane na svaku promenu vremena, sve češće odlazi kako bi se video sa svojim prijateljima u tim udruženjima gdje se oni okupljaju, gdje piju neke sokiće, jeftinija pića nego u drugim kafejima, jer imaju neke privilegije i bonuse. Tamo igraju domine, karte i neke druge društvene igre i pričaju. I sada uglavnom svako se druži sa svojom generacijom. Tu dolaze i mladi ratni veterani. I sada počinje ona priča. Stipe, kako tvoja supruga? Jao, brate, pa mislim, nisam ti rekao, nisi. Pa moja supruga je šlogirala, nalazi se u ovom domu za invalide. Tamo sam je smestio preko našeg čuvenog generala tog i tog. I on kaže, jao, oprosti, nisam znao, ne bi te ni pitao. Onda naiđe neki Mata, on ga pita, Mato, kako tvoj brat, mislim, šta je s njim? Pa kaže, ima problema, žena mu je umrla pre neki dan. Kako bre umrla? Mate je moje godište. Pa da, ali žena mu je bila godinu dve starija, 65 godina, nisu to godine za umiranje, ali starija mu je žena. Ivice, ti ne gledaš sa naše tačke gledišta, ti bre kao da si momak, imaš mladu ženu, tvoja žena ima 30 godina, ti nemaš nikakvih bre problema. A i ako budeš imao neki zdravstvenih problema, ona će o tebi brinuti kao ćerka. I sada, nisu oni njemu to pričali iz neke zle namere. Međutim, to ona će na tebe gledati kao ćerka, to je njemu bilo kao šamar. To mu je bilo gore nego kad je dobio metak na ratištu. I on je u tom trenutku shvatio da je on zapravo omatorio. Da je star u odnosu na svoju 25 godina mlađu ženu. I sada, to nije mali problem. Pogotovo za jednog čoveka koji za sebe smatra da je on vrlo poštovan u tom gradu. On sada od nekih mlađih svojih prijatelja sa ratišta dobija i neke druge informacije. Ne u smislu imamo da ti kažemo to i to, nego onako, Ivice, imaš li da nam pozajmiš 100 švajcaraca? Pa mislim, nemam otkud mi 100 švajcaraca, ja primam penziju u kunama. Pa ne, mislio sam možda ti je dala supruga zato što je ona dobra tamo sa nekim švajcarcima, pa možda imaš 100 švajcaraca da mi daš, treba mi nešto, treba da kupim za švajcarce. I sve tako nešto je Ivici nagoveštavalo, odnosno Musi, da njegova slađana sigurno nešto ima sa nekim švajcarcem. I onda je počeo češće da odlazi, da je obilazi u kafeu Tiho. I tamo je zaista i upoznao jednog lika koga su zvali Dani Švicarac. I odmah je video kako Dani nekako čudnim pogledom gleda njegovu slađenu. I postao je ljubomoran.
I on je počeo da konstruiše u svom mozgu da njegova Slađana njega vara. Međutim, ja sam ubeđen da ona njega nije varala. Pre svega, ona je brinula o njegovoj mami, odnosno o svojoj svekri. Rodila mu je 2 prelepe ćerkice. Brinula je i o njima. Naravno, sve uz pomoć Ivice. Međutim, ona je i o Ivici brinula sa velikom dozom poštovanja i pažnje. Ona je pre svega žena koja potiče iz jedne časne katoličke porodice. Ona nikada ne bi prevarila svoga muža. A čak i da je nekim krajnjim ludilom htela da ga prevari, maca vlasnica kafića joj to nikada ne bi dozvolila. I od neke prevare da je Slađana navodno sa nekim Švicarcem varala svoga musu, to nema govora. Na kraju krajeva pričalo se da je maca ta koja je u vezi sa tim Švicarcem. I znamo kakve su žene i koja sujeta vlada kod njih. I bez obzira koliko god da je ona volela Slađanu kao svoju radnicu koja je radila kod nje čitavih 20 godina, da je primetila samo jedan pogled između nje i njenog Švicarca, ona bi Slađanu odmah otpustila. Ta priča da je navodno Slađana imala neki flert tamo sa tim čovekom je apsolutno netačna čaršijska priča po Osijeku. Kada se popije koja čašica više u nekoj kafani, onda eto ajde da pričamo nešto samo onako reda radi. To je ta priča bila. Sve bi to bilo okej da je Musa imao neku aktivnost, da je radio, da je bilo šta nešto doprinosio. On je samo znao da priča o starim dobrim vremenima, a zapravo ta stara dobra vremena su bila ova borba, ona borba i non stop druženje sa tim ratnim veteranima. To sada neko će reći pa okej, ratni veterani između sebe i treba da se druže. Tačno je. Ali oni trebaju da imaju i neke svoje druge aktivnosti, a na kraju krajeva treba da imaju i generacijskog partnera u braku. Ako je velika razlika između bračnih partnera, onda ti ljudi i nemaju neke posebne priče između sebe, pogotovo kada uđu u neke ozbiljne godine. A Musa je zašao u one godine kada muškarac osjeća veliku krizu ako ima partnerku koja je 2,5 decenije mlađa od njega. I šta se sada dešava? On hteo ili ne, polako dobija vijetnamski sindrom. Pošto mnogi ovde kod nas kažu, ma o čemu priča ovaj braca, kakav balkanski sindrom, mada ga ja zovem balkanski sindrom, jer nisu naši ljudi bili u Vijetnamu, nego su ovde na Balkanu vojevali i ratovali, nažalost, ali ajde, ako nećete da ga zovemo balkanski sindrom, zvaćemo ga vijetnamski. Jer uvozimo sve i svašta iz tog podneblja istočne Azije, možemo da uvezemo i vijetnamski sindrom. Eto, Musa je dobio vijetnamski sindrom. Počeo je ponovo da se oblači u ratnom fazonu. Svi su mislili da eto možda se bavi lovom ili pecanjem, ali sve više se palio na taj fazon Rambo oblačenja i sve češće je vodio računa da mu ne zarđa oružje. Brojao je svoje bombe, čistio svoj pištolj, čistio svoju automatsku pušku. Uredno održavao i svoju municiju. Sada ja se pitam, zašto Musa kao savesni građanin Republike Hrvatske svo to naoružanje koje je doneo sa ratišta nije predao MUP-u Republike Hrvatske? Šta je zapravo Musa želeo? Neko novo krvoproliće, neki novi rat? Čega se Musa plašio? Ili je hteo da mu to oružje na neki način nadoknadi neko samopouzdanje koje je gubio godinama? Odnosno, ono što mu je starost oduzela, oružje da mu vrati. U smislu, bit ću mlađi ako imam dobru pušku. Osjećam se sigurnije, muževnije. Ovaj čovek je nesvesno dobijao vijetnamski sindrom. Ali to niko nije primećivao. Niti od njegovih prijatelja, niti od članova porodice. To nije primetila ni Slađana. I šta se sada dešava? Došao je i taj kobni dan, subota,
28. jul 2014. godine. Osvanuo je, Musa je otišao do banke, podigao je tamo sa automata deo svoje penzije, pošto je trebao da da ćerkama jer odlaze na more. Video se znači sa ćerkicama, dao im je novac i rekao je da ide do udruženja ratnih veterana, što je uradio. Tamo je sedeo, pričao sa njima. Isto je čuo neku nebuloznu priču. Tvoja mlada žena ima sigurno dobar bakšiš, mlada je, lepa je. Sve to onako kao kap po kap naliva Musin mozak kao čašu žuči, sve do onog trenutka dok nije pala ona kap koja ne da je prelila tu čašu, nego je razbila. I kada je to puklo u Musinoj glavi, on je rekao, dobro, idem i ja do kafea Tiho, da popijem piće, da vidim ja koliko to moja supruga uzima bakšiša u smeni i ko njoj to daje toliki bakšiš. I šta radi? Prvo je svratio do kafea Mozart. Tamo je popio još jednu kafu i popio je dupli konjak. Dok je ispijao piće u kafeu Mozart, Musa je i nazvao svoju prijateljicu Viktoriju i rekao joj je, ajde da idemo kod svađane da napravim tamo predstavu. Viktorija, i ne znajući šta je Musa naumio, ona mu je rekla, vidi, ja zaista nemam vremena sada da idem da bi prisustvovala bilo kakvoj predstavi ili, ne daj Bože, nekakvoj svađi. Imam sada gomilu posla, a tebi bih savjetovala da ne ideš tamo, nego da se smiriš. U međuvremenu ona mu je poslala i nekoliko poruka koje je Musa pročitao, ali nije reagovao na njih. Po toj nekoj priči tih konobara koji su ga znali, oni su bili ubeđeni da je Musa pre nego što je došao kod njih u kafe Mozart sigurno popio koju čašicu više. I po Musinom ponašanju niko ništa nije primećivao. Na kraju krajeva Musa nikada nije bio zaveden ni u jednu policijsku evidenciju kao neko ko je izazivao probleme u smislu nasilničkog ponašanja, a još manje kao neko ko je bio evidentiran kao nasilnik u porodici. Nikada njegove komšije, niti bilo ko, nije čuo Musu da je povisio makar jedan ton prema svojoj supruzi, a o deci da i ne govori. On je decu obožavao, suprugu nikada nije maltretirao i nije uopšte ukazivao na nekog ko može da bude nasilan. Tako da ja pretpostavljam da su mnogi verovali da Musa apsolutno i nema nikakvo oružje. Međutim, kada je Musa popio taj dupli konjak u Mozartu i kada je popio još jednu kafu, on je sve to uredno platio, dao je čak i bakšiš konobaru, ustao je i rekao je, danas je moj dan. To je bilo negde oko 11 časova. I sada konobar koji je radio, kaže, Musa, je se to igra neka utakmica bitna, pa hoćeš da odigraš neku kladionicu, da dobiješ neku lovu. Hteo je da izvuče informaciju, ako ima neku sigurnu tipu, da kaže i njemu da odigra i on. I on mu je rekao, čućeš već šta će da se desi. Izašao je, seo u automobil i otišao do kafea Tiho. I kada je ušao tamo, odmah prilikom ulaska nastao je problem. Zato što je Švicarac stajao pored šanka naspram njegove slađe, koja je bila u šanku. A za stolom pored šanka sedeo je jedan gospodin koji se zvao Drago. Drago je bio isto stalni gost u tom kafeu Tiho, jer je tu dolazio često da opere svoj automobil. Pogotovo voleo je vikendom da bude tu, zato što vikend je posebno interesantan u tom kraju, jer je u blizini shopping centar, kao što sam rekao, Avenija Mall, i prolazi ogroman broj ljudi i onda onako oni kada pijuckaju piće, kroz izlog gledaju ljude koji idu iz Avenije Mall, znači shopping centra, ili koji dolaze do samog parkinga kako bi uzeli svoje automobile. I onda se tu pričaju razni komentari. Evo je ova lekarka, baš je lepa, evo sada ova se zabavlja sa ovim. Znate kako idu te čaršijske priče. I Drago je sedeo, pio je kafu i kiselu vodu, pozdravio je
Musu. Rekao je: Musa, da li si za jedno piće? On je Musu poštovao jer je Musa bio 10 godina i više stariji od njega. Međutim, on je rekao: Drago, pusti me, nemoj da me nerviraš, imam sada važnije posla, tu moram da obavim nešto sa ovim strancem. Švajcarac se okrenuo, pogledao ga je i odmah je nekako zapalio ka kuhinji. A Slađana je odmah reagovala tako što je rekla: dobro Musa, šta ti je, sedi, smiri se, popi piće, a koliko vidim ti si pre nego što si došao ovde već negde dobro popio. I odmah je tu nastala svađa. I sada je Musa doživeo kao da je Slađa njega napala, što je on bio na neki način agresivan prema Švicarcu. I Drago, da bi sprečio svađu između Muse i Slađane, zato što je poštovao i Musu, a i Slađanu, rekao je: Musa, molim te, nemoj da praviš nikakve incidente, danas je vikend, sve je puno policije i vodi računa. Na to je Musa rekao: briga mene za policiju, sada ćete vi da vidite kako Musa dere jarca. I izašao je. Švajcarac za to vreme beži, trči kroz onu ostavu, kroz kuhinju, kroz magacinski prostor, preskače ogradu i na njegovu sreću nestaje. Musa ulazi sa automatskom puškom i ispaljuje 2 metka u pravcu Švajcarca koji beži. Međutim, već je on bio zamaglio iza zida, nije uspeo da ga ubije i okreće se ka Dragi Lovriću i kaže: Drago, zašto nisi zadržao Švajcarca? I Drago ustaje, kaže: Musa, brate, pusti Švajcarca, nemoj da napraviš neko zlo tom puškom ni sebi, a ni Slađani. I u tom trenutku Musa se okreće prema Dragi i ispaljuje mu u grudi čitav rafal od 8 metaka. Nesrećni čovek je pao odmah na licu mesta pokošen. Svi su čuli te pucnje, a onda stavlja automatsku pušku na šank, uzima flašu pića koje je bilo tu, sipao je u čašu piće i popio je na eks skoro deci i više žestine. Sipa još jedno piće i pali cigaretu. 2-3 minuta on posmatra svoju suprugu i onda okreće telefon i zove svoju stariju ćerkicu i kaže: mala, tata će danas da ubije mamu zato što nije dobra. Ćerka ga ubeđuje, moli ga da to ne radi i kaže: evo sada ću doći i ja tamo. Tata, molim te, ko Boga, nemoj to da radiš. I sada Musa misli da je prekinuo razgovor, odnosno da je njegova ćerka prekinula razgovor. Međutim, on nije prekinuo razgovor, ćerka je sve vreme slušala razgovor između Muse i Slađane, gde on kaže da će je sada ubiti zato što je tako odlučio. Ona ga moli, preklinje da to ne radi i sada mi nije jasno, imala je 2-3 minuta, nije mi jasno kako nije pokušala Slađana da beži. Nije bežala, stajala je tu, on se okreće, uzima automatsku pušku sa šanka i on ubija svoju suprugu tako što joj je ispalio 4 metka u grudi i kada je ona pala, ispaljuje još 2 metka u predelu vrata i glave. Izlazi ispred kafane i ispaljuje još nekoliko metaka. Ukupno je ispucao 20 metaka. Kada je ubio Dragu i Slađanu, Musa je u 13 sati i 15 minuta pozvao ponovo Viktoriju i rekao je šta je uradio. I rekao je: ubio sam i nju i njega, jedan mi je pobegao, ali nema veze. Također je svojoj prijateljici rekao da njegov brat ima novce za sahranu, jer pretpostavljao je da će sada doći policija i da on neće da se preda policiji, i dao je svojoj prijateljici instrukcije šta da prenese njegovom bratu, šta da prenese njegovoj sestri i šta da prenese njegovim ćerkama. Također, posle prvih pucnjeva, on je izašao vani i rekao je radnicima perionice
da se gube što pre, jer će sada doći pripadnici bezbednosnih snaga i da će biti pucnjave. I oni su normalno pobegli svi glavom bez obzira. I sada ljudi koji su bili i u molu, u shopping centru i koji su bili u kafani preko puta, odmah zovu policiju. Kažu da je čovek naoružan automatskim oružjem, da puca i da oni ne znaju da li ima povređenih ljudi. Međutim, ćerka zove hitnu pomoć i zove policiju i zove svog ujaka i kaže šta se desilo. I ujak zove isto policiju, priča šta se desilo i kaže da je njegova sestričina čula za pomaganje svoje majke i pucnje iz automatske puške. Policija odmah kreće, javljaju i specijalcima iz Zagreba i za nepunih pola sata tu je došlo ukupno oko 200 pripadnika MUP-a. Što vatrogasaca, što specijalaca, što obične policije, a došla je i hitna pomoć. Musa puši cigaretu ispred kafea Tiho, ulazi s vremena na vreme, tamo je prepakovao pušku, izlazi vani, psuje pripadnike MUP-a i puca na njih. Sve je blokirano. Blokiran je shopping centar, ušla je policija i rekla je da se u susednom kafeu nalazi čovek sa automatskim oružjem i koji kod sebe ima bombe i da može doći do katastrofe. Tako da ljudi su bili u šoku, u panici. A videli su i veliki broj helikoptera i oklopnih kola koja su došla i postavila su se svuda oko kafea Tiho i to je postalo jedno opsadno stanje. I preko puta na krovu jedne zgrade gde se nalazio u prizemlju restoran, popeli su se specijalci na taj krov i postavili su snajperska gnezda. Svi su očekivali ishod da čim se pojavi Musa na bilo kom prozoru ili bilo gde, da će se samo čuti pucanj i da će se jednim metkom sve završiti. Međutim, šta se dešava? Oko 14 časova izlazi Musa sa cigaretom u ustima i drži automatsku pušku u ruci. Ispaljuje prema policajcima nekoliko metaka, psuje ih i vređa. Govori kako su oni obične žene, kako su kukavice i da više nema pravih muškaraca u uniformi. Šta radi policija? Oformljuje nekoliko timova za pregovore. Dolazi i predsjednik Udruženja ratnih veterana koji moli Musu preko megafona. Musa, aman, zaman, u ime svih naših palih drugova, u ime svih naših rana, molim te, predaj se, nemoj da praviš zlo. Molimo te, predaj se. Policija sa drugim timom odlazi i pronalazi njegovog brata. Dolazi Musin brat koji ga preko megafona moli. Brate, Ivice, predaj se. Musa mu kaže, brate, nemoj slučajno da si mi ovamo prišao, sasuću te posred čela. Neću da vidim nikoga. Policija ide i na tu varijantu i mislim, to je meni najšokantnija priča, dovode njegovu stariju ćerku. Da ona pokuša da ubedi oca da se preda. Međutim, Musa izlazi, psuje i dalje vređe policajce i kaže kako vas nije sramota, doveli ste moje dete da me ubedi da se predam, nemate hrabrosti da uđete da me uhapsite. I oni u tom trenutku nisu znali koliko je ljudi tamo mrtvo. Tamo je moglo da bude i 20 ljudi. I znači on je ubio 20 ljudi i šeta. Kao žongler titra one bombe, ponaša se kao da mu niko ništa ne može i najverovatnije ne da nikomu ništa nije mogao, nego najverovatnije iz nekog razloga niko nije smeo da ubije Musu. Ili su ga jednostavno previše poštovali. Jer nelogično mi je, i najverovatnije ću ja biti pogrešno shvaćen od mnogih, ali nelogično mi je da neko za koga se zna da je upravo pre pola sata ubio ko zna koliko ljudi tamo u restoranu ili ih drži kao taoce, možda opet hoće nekog tamo da ubije. Izlazi vani, puca na pripadnike specijalaca i niko nema hrabrosti da opali metak na njega. 4 sata traju pregovori
između 200 pripadnika specijalnih jedinica MUP-a Republike Hrvatske i jednog Muse. Pa nije to Musa Kesedžija, pa da ga se sam sultan u Stambolu plaši. Ovo je Musa iz Osijeka, ali ispada da je veći i opasniji od samog Muse Kesedžije. E sada, šta se dešava? Najverovatnije bi ta agonija trajala sve dok Musa bude hteo. Međutim, Musa sada ide dalje i traži: ma neću sada da vidim nikoga, dovedite mi popa. Dovedite mi popa. I najverovatnije su oni pitali i ovog i onog popa, ali niko nije bio dovoljno hrabar da dođe valjda da ispovedi Musu. Ne znam šta je hteo Musa, hteo je popa. I kad je video da ne dolazi pop, da li zbog velikog razočarenja u crkvu, da li zbog velikog razočarenja u pripadnike specijalnih jedinica, Musa je ušao u kafanu, sipao sebi još jedan dupli Badelov konjak, popio ga je na eks, uzeo je automatsku pušku, stavio sebi ispod brade i ispalio metak. Čuo se samo jedan pucanj. To je bilo u 16 časova i 35 minuta. A onda nekoliko specijalaca je svojim neprobojnim štitovima napravilo takozvanu kornjaču. To je kada se 3 i više štita stave ispred, obično idu 3 ili 5, i onda iza njih ide 10-ak pripadnika specijalnih jedinica u pancirima i onda oni ulaze u određeni objekat da bi nekog lišili života ili da bi ga uhapsili. I kada su ušli tamo, oni su pronašli mrtvog Musu pored šanka kako je izvršio samoubistvo. Unutra u šanku je ležala njegova supruga Slađana, likvidirana, a ispod stola, pored samog šanka, bilo je i telo pokojnog Drage Lovrića, koji je u ovoj priči faktički kolateralna šteta. I sada svi su pričali kako je ljubomorni muž ubio svoju suprugu zato što je sumnjao da ga ona vara. Ubijen je i jedan gost koji je, eto, slučajno bio tu da popije piće, pa je pokušao da spreči svađu između ljubomornog muža i njegove supruge. Gle čuda, on ušao da se svađa sa njom ni manje ni više nego automatskom puškom. Pa je ovaj stao ispred njih, pa ono: stani brate, nemoj, molim te. Ubio ga je kao zeca. Nije on kolateralna šteta, to je čovek koji je nastradao u jednom malte ne terorističkom bezumlju. I on je za mene heroj, jer je svojim telom pokušao da zaštiti jednu ženu, koja njemu nije bila ništa. Bila je konobarica koja ga je služila i on je to piće plaćao. Drago Lovrić je heroj ove priče. Čovek o kome se najmanje pričalo i u štampi, i na televiziji, i svuda, pa čak i u ovoj mojoj emisiji. I Drago Lovriću, izvini što nisam emisiju posvetio tebi, ali počivaj u miru i ti si pravi heroj za mene. Ubijen je ovaj čovek u svojoj 49. godini od strane jednog sumanutog ratnog veterana koji je bio 100% bolestan od vijetnamskog sindroma. I ja ne znam do kada će naši zvaničnici da pričaju kako vijetnamski sindrom ne postoji u našem regionu. On postoji i ratni veterani ubijaju i odnose na onaj svet svoje žrtve. I to je greška i teret određene države i sistema. Zato što ne vodimo računa o svojim bivšim ratnim veteranima. Ja ne kažem da su oni svi ludi, ali više nisu ona vremena posle Drugog svetskog rata i više ljudi nisu sastavljeni od takvog materijala. Ne mogu da se nose sa teretom nečega što su videli i doživeli, a možda, ne daj Bože, i radili. I zato moramo te ljude strogo da držimo pod psihijatrijskom kontrolom. Oni nisu krivi što je bio rat i što su na neki način i oni bili žrtve svega toga i te politike. I njihov život i njihova mladost je uništena. Ja to znam, ali niko nije kriv za to. I na kraju, obično se te priče, nažalost, svode na to da kažu bio je dobar čovek, nije ovo trebao da uradi i zato
ovo što se desilo 28. jula 2014. godine nije femicid i nije dvostruko ubistvo zbog ljubomore, ovo je ubistvo zbog ratnog sindroma. Ovo je uradio ugledni ratni veteran, toliko ugledan da ni pripadnici specijalne policije nisu smeli da mu ispale metak u čelo. Ja ne znam da li se vi slažete sa mnom ili ne u vezi ovoga što sam ispričao, ali verujte mi da ja mislim tako. Jer svuda oko nas i na svakom mestu nalazi se poneki ratni veteran nad kojim se ne vrši nikakva kontrola. A vi, dragi prijatelji, šta mislite u vezi svega ovoga? Kao i dosad, napišite mi u vašim komentarima. A ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče.